Radnici radne jedinice vodovodi i kanalizacija čini se od ranog jutra imaju veliki broj lokaliteta na kojima rade i obiman posao da završe kako bi svi Aranđelovčani iz okolnih svakako seoskih mesnih zajednica imali uredno vodosnabdevanje. Gde se trenutno radi, razgovaramo sa rukovodiocem ove radne jedinice Sašom Pavlovićem. Da, moramo napomenuti u pravu što se tiče toga. Da napomenem nekoliko stvari koje sam već u prethodnim periodima, to je da Aranđelovački vodovod je javno komunalno preduzeće gazduje oko 600 km distributivne mreže. Ovim putem molim za strpljenje i razumevanje. Mi smo jedan od retkih gradova gde nemamo zadržavanje duže od, da kažemo, 12 sati na velikim, na nekih havarijama, da neki krajevi i ulice nemaju vode. Mi smo jedan od vodovoda u Srbiji, da li kažem, naglasim u okolini, kao ne samo što pratite medije, verovatno imate i rođak u neposrednoj blizini, pričamo meštenima opštine Topola, opštine Mladenovac, Lazarevac, Milanovac, svi imaju restrikcije, svi imaju probleme. Aranđelovački sistem vodosnabdevanja je trenutno stabilan i pokušavamo na svaki način da dopremo do svakog potrošača, znači od Aranđelovca, da kažemo do Venčana na jednoj strani, izvor sirove vode koji se nalazi, znači i time gazdujemo, moramo da obratimo pažnju, znači od Bosute, kažemo, skroz ovde do fabrike vode i na ovu drugu stranu do Stojnika. Sve to treba stići, obići i nadzoriti svuda, ponegde nešto curi. Nije to samo do nas, Aranđelovački vodovod je star preko 90 godina, postoje mesta, da kažemo, neka čuvena, nije to samo azbestni cevovod, znači to pričam i o cevovodima od PVC materijala koji je građen 90-ih, koji je u lošijem stanju nego azbest koji je građen, kažemo, do tih 90-ih godina, ali mi pokušavamo sve da saniramo i da vršimo rekonstrukcije na onim mestima gde je učestala havarija. Iz tih razloga, evo da radi se rekonstrukcija u ulici Josifa Pančića, gde smo, kažem, trebali to već da uradimo u nekom prethodnom periodu, imali smo baš previše pucanja, sreća nas je poslužila, pa smo izgurali, kažemo, zimu bez toga, ali sada je već počelo. Sem strpljenja, molim građane da obrate pažnju na potrošnju, sem potrošnje na havarije, na curenje kazančeta, izraženo, niko ne vodi račun dok ne stigne račun pa se hvataju za glavu, obratite pažnju, skontrolišite, pogledajte račun kad vam stigne, pogledajte stanje na vodomeru u šahti, ukoliko ne možete, zamolite komšiju, zamolite kolege koji dolaze da vam donese račun, da pogledaju, da potvrde stanje. Nije problem toliko potrošnje koliko u njenom rastoru. Vi kad trošite, trošite na kratko, zalivate i zatvorite česmu. Svaka havarija je 24 sata, odlaska vode puta 30 dana i tako dalje, i tako dalje. Zamolio bih, ko bilo primeti kakve, da kažem, smetnje ili havarije ili oticanje vode, zapušenu kanalizaciju, da prijavi, znači, na telefon 064-8586-000. To je telefon koji služi, znači, za vodovod, znači, samo za hitne intervencije. To nije telefon za račune, za smeće, za nešto drugo, već samo za hitne vodove intervencije, da ne bi dolazilo, znači, do materijalne štete nad objektima ili već dešava se da bude ugrožen život nečiji. Znači, on je 24 sata tu, operativne prepodne kolege koje rade, u toku noći tu su portiri koji zovu kolege koje dežuraju, dolaze od kući u roku od sat vremena, kao što je do sada bila praksa, ne vidim razlog za nešto duže, mi smo već na terenu i obiđeno što tiče i vode i kanalizacije. Ako se ne varam, u prethodnom periodu najproblematičniji deo grada je bio Boškovića kraj koji je često ostajao zbog vode. Zbog čega? Boškovića kraj, da, imali smo učestale havarije na, to kažem, starom cevovodu koji se nalazi pored magistralnog puta. Imali smo, da kažemo, baš često skoro svaki drugi dan, između toga imali smo, sem tih naših, da kažemo, 5-6 havari, imali smo i dve havari koje nisu našim, da kažemo, zaslugama, tako, već su neke druge učestvovali, znači ljudi koji su nešto kopali pa su kačili i, da kažemo, lomili cevi, popravili smo, nije problem. Boškovića kraj kao se napaja sa to neko starije cevode i mi smo već u toku i uputili smo zahtev, da kažemo, Srbija putu, pošto ne gazduje ni mi ni opština, za rekonstrukciju, da kažemo da popravimo, to je poplavno da okrpimo cev, je brzo i trenutno imamo tu obavezu, ali za rekonstrukciju cijelog tog dela potrebno nam je saglasnost Srbija puta i nešto od dokumentacije, znači urađeni projekat. I evo i toko su, znači, lokacijske dozvole, znači da od
pumpe dole, znači kod Poplavnog mara, to jest Nisove pumpe kod u Zanatlijskoj ulici do kažemo do pećine Risovača, tako do ulaska, ovaj zamenimo celu to kažemo spornu parti spornu instalaciju. Znači, opet znamo šta treba da uradimo, sredstva su obezbeđena, ali nam treba, znači, saglasnost da bi to doveli u ispravno stanje. Znači, to je najiskrenije i najkraće, da kažemo, nešto. Ono što sve češće pominjemo i što vama zadaje, da kažemo, najveće muke pored vodovoda je svakako i kanalizacija, za koju takođe ovog leta imate dosta posla. Imamo dosta posla, ali bih pre, ajde najmem, pre ovih kiša jesenjih i pre ovoga svega što padne, da opet napomenem, prošli put smo najavili da ćemo toku jeseni krenuti u evidentiranje svih oluka, drenaža i slivnika koji su uključeni u fekalnu kanalizaciju. Kao što se može primetiti, mi neke intervencije u ovom, kažemo, sušnom periodu nemamo na fekalnoj kanalizaciji. Razlog tome je što je ona dobro dimenzionisana i ona je u funkciji bez ikakvih problema. Problemi nastaju kada su kiše, otapanja snega, kada to neko krene neke velike vode i svi nizvodni plave. Drugi problem koji sa, kažem, imali smo intervencije, ali ne, kažem, puno, zadaju, kažem, već čuvene vlažne maramice. Vlažne maramice su zabranjene da se na bilo koji način ubace u fekalnu kanalizaciju. Ni kroz WC šolju, niti u šahtu, niti na bilo koji drugačiji način. Najveći problem trenutno one prave. Znači, ne vaša jedna maramica koja je slučajno ispala, već vlažna maramica od jednog stana, dva, kuće i tako redom. Oni idu dalje nizvodno, jedna preko druge naprave problem da je to vrlo teško otkloniti. To ne može vozilom, to mora da se, znači, ne ni sajlama, već mora posebnim alatom da se vadi, da se to čupa od ozdo i to nije ni malo ni lako i naivno. I zato ponavljam, moramo jednom stati sa tim, makar po bilo koju cenu, a ovim opet apelujem, nemojte vlažne maramice, znači nikakvu WC šolju, nikakvu kanalizaciju.